Pre svega čestitam deci, jer su oni ti koji su osvojili ove značajne medalje i pehare, a naravno i profesorima, direktorima i učiteljima, razrednim starešinama koji su prepoznali u deci kapacitet da mogu da se takmiče i da osvajaju. Koliko sam čula malo pre, da smo u regionu među vodećima u broju osvojenih medalja, što je naravno izuzetan uspeh za sve nas, ali i za vas, deco, da nastavite da se razvijate u dobrom duhu, jer u zdravom telu je i zdrav duh. I želim da svoje škole punite sa što više pehara, a da na vratu imate još veći broj medalja. Naravno, lokalna samouprava je tu da uvek pruži podršku i da vam bude vetar u leđa za dalji uspeh.